subota 22:35, ciklus Radio Televizije Vojvodine, velikani jugoslovenskog filma, predstavlja dobitnika nagrade Aleksandar Livka. Maestralni Slavko Štimac u emisiji Bioskop, u ekskluzivnom intervjuu povodom dodele nagrade. Mnogi ljudi su zaslužili, ja sad ne znam zašto je izbor pao baš na mene ove godine. U svakom slučaju, čast mi je da sam dobio tu nagradu. Ona dolazi od strane ljudi koji se bave našim poslom i utoliko mi je i nekako više imponuje. Nakon intervjua, Slavko Štimac u filmu Držanje za vazduh.